Danas imam jedan predivan recept. Imam svež spanać, sir, ovdje imam mlako, mleko i dodaću kvasac. Malo šećera i kašiku dve brašna. U nadošli kvasac dodajem ulje i jedno jaje. Brašno, ovdje imam 500 grama, pa ćemo da vidimo da li je to dovoljno, i jednu kašičicu soli. Testo je potrebno da ostane ovako mekano, samo da se kratko umesi i da se ostavi da jednom naraste. Pa ćemo da pravimo ovu predivnu, zove se pita mašnica. Vidjet ćete jako lijepo izgleda, a punjena je. Evo, testo je baš mekano. Stavit ću u vanglicu i čekam da jednom naraste. Ja ću ovog puta, kao što sam rekla, da koristim svež spanać, jedno jaje i malo sira. Može da se filuje i samo sirom, može pica nadev, meso, ono što volite. A ja ću spanaći da iskoristim, jako je zdrav. Pa ću samo sitno da iseckam svež. Ja nikad ne barim, kao što ste vidjeli, uvek volim da stavljam svež spanać. A vi ukoliko više volite, vi slobodno obarite. Testo je naraslo, stavit ću na 100 malo brašna, pa ćemo da razvučemo jednu koru. U nekom pravougaonom obliku razvučem cijelu koru da bude tanka. Evo, kora baš je tanka, znači razvučemo je maksimalno koliko može. Ovdje imam puter i premažem preko cijele kore. Možete da koristite i zaleđen puter ako vam je lakše i da narendate. Sad je potrebno da uvijemo testo u rolat kako bi dobili kasnije da ona bude onako lisnata. Uvićemo je u rolat. Sad ću da podelim testo na 3 jednaka dela. I par minuta da se stavi ovako pod foliju da odmori. Možete da stavite u frižider i da pravite po potrebi kad vam treba. Možete čak i u zamrzivač da stavite ovo testo. Razvučemo prvo prstima polako. Baš zato i treba da se čeka da ovaj puter treba da se stegne, ali pošto ja ne čekam, onda prvo rukama malo spustimo testo, onda oklagijom razvučemo mali pravougaoni oblik. Fil stavljamo samo po sredini. Podelimo na 3 dela da imamo za 3 ove štrudle. Krajeve sečemo na 1 cm širine ovako trake. Sad je potrebno da ove krajeve pravimo mašnice, znači samo provučemo testo i tako radimo sa svim ovim trakicama. Provučemo, malo zategnemo i spustimo. Samo uzmemo, znači, ova dva kraja, ukrstimo i jedan deo provučemo ispod. I da izgleda ovako kao mašnica. Jednostavno. Evo kako ona lijepo izgleda. Uzela sam pleh i samo je prebacimo. Ja sam već napravila jednu. Pravimo malo razmak između. I ovdje ću da napravim još jednu.
Evo kako predivno izgledaju. Jako su lepe, a vidjet ćete kad se bude ispeklo koliko to divno izgleda. Sad ću odmah da premažem sa umućenim jednim jajetom i odmah ćemo da pečemo. Rernu sam uključila na 180 stepeni i već su one stigle, ne treba puno da rastu da bi zadržale ovaj oblik i ove mašnice da ostanu ovako lepe. I pečemo je 30 minuta. Evo kako divno izgleda ova predivna pita, a izgled joj je prelep. Evo kako je ona lepa. Baš ima dosta fila. Jako lepo izgleda, dekorativna je i lisnata. Ukus predivan. Jedna od najlepših štrudli koje su punjene sa sirom i spanaćem. Jedan predivan recept. Na drugačiji način rađena i stvarno je dekorativna i kad nam dođu gosti ovako za tanjer prelepog izgleda. Ja se nadam da ćete da probate ovaj recept što pre i da mi pišete u komentarima. Predivna je, a ukus, verujte, nema ništa bolje od domaćeg testa. Pišite mi u komentarima ako budete probali ovaj fantastičan recept. Deca će ovo najviše voleti i možete da stavite fil po vašoj želji. Da li je samo sir ili spanać, još lepše. Nadam se da ćete da probate i da mi javite u komentarima. Hvala vam na predivnim rečima, na velikoj podršci, pa se vidimo ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.